Pa došao sam konačno da ispratim kuma na poslovno putovanje. To je turističko poslovno putovanje. Ide u CIU, ide na obuku za strane plaćenike, ide da nauči nešto, da donese demokratiju u naše društvo i želim mu srećan put, da se vrati živ i zdrav. Ostaje samo 3 meseca, nadam se da će doneti nove informacije i da ćemo napredovati, u svakom slučaju. Očekujem mnogo ugovora za mnogo fabrika u Mladenovcu, znači očekujemo da Mladenovac bude jači nego Detroit tamo. Da mi donese dobre patike, šušku, a i da napravi neki prolaz gore da mi odemo posle ako treba i to je to. Mada neće on da ostane, vratit će se on sigurno, on je lokalni patriota, tako da teško će ostane u Čikagu. Naveo sam pre neki dan baš na vašem radiju par nekih razloga. Znači, prvi razlog je idem da posetim dijasporu srpsku, da vidim Srbe kako žive, šta rade, da malo radim sa njima. Idem da posetim prijatelja Trumpa i idem da vidim nešto u CIU, na obuku neku, da vidim za stranu plaćenja. Idem u SAD po doktorat, jer planiram da se vratim kao doktor i na narednim izborima, ako pobedim, da budem doktor predsednik, razumete? Ni ovo sad što se desilo nije bilo planirano, tako da ne znamo šta će se dogodi sutra, kamoli za predsjedničke izbore. Halo. Šta? Mislim, Trump, čovjek me pozvao, rekao mi je da ne pričamo telefonom, dođi da se vidimo, ima svašta da mi priča čovjek i verovatno nešto da me posavetuje u vezi narednih izbora. Biznis je u pitanju, znači ja sam čovjek biznismen i on je biznismen. Više nas biznis vezuje nego politika. Tako da vidjet ćemo. Ja se nadam, mislim da ću doći s parama ovde. To i jeste cilj. Ja sam više bio za Bernija Sandersa sad, to sa Trumpom, ne toliko. Tako to šta obavi, imam puno poverenja u njega da će sve što uradi da bude najbolje moguće za Mladenovac. Sve se promenilo. Znači, od jednog jako apatičnog grada stvorila se nada u ljudima. Znači, vidimo osmehe na licima ljudi, što nije bilo toliko evidentno i vidi se ta nada da su promene moguće. Na energiju najpozitivniju moguću. To vredi, a ovo materijalno to prolazi sve, tako da samo jako.